Nošenje maske samo je jedna od mjera u pokušaju obuzdavanja pandemije COVID-19, a posebno je korisna u sprečavanju širenja virusa. Postala je naše zaštitno sredstvo, međutim sama po sebi može biti izvor zaraze ukoliko se ne nosi pravilno i ne održava, što zavisi od tipa. Sad te neke hiruške maske koje imaju, ako se non stop nose i po nekoliko svega sati, 4-5 sati do 12 sati zaštitnu vrednost, one su zaista za jednokratnu upotrebu, one se ne mogu dalje termički ili bilo kako drugo dezinfikovati, tako da ne bi trebalo da se koriste više puta. Platnene, naravno trebalo bi pod tom nekom visokom temperaturom iskuvavati, možda 60-95 stepeni malko da se tu dobije neki vid dezinfekcije. Veoma je važno da se maske ne diraju jer se dodirivanjem prljavim rukama na njih praktično lepe nečistoće, virusi i bakterije. Kada ima više slojeva i zaštita je veća. Hiruške su od određenih polimera i pružaju odličnu zaštitu od virusa i sitnih čestica, ali dobre su i platnene, što je stvar izbora svakog pojedinca. Hiruške u apoteci kupujem za svaki dan po jednu. To mi je ovako iz higijenskih razloga i bezbednosnih razloga, tako da svaki dan po jednu. Kupujem stalno 20 dinara ove maske, ne održavam ništa. Ovo imamo u slučaju, imamo ovako platneno, uglavnom kupujem u apotekama po 20 dinara. Koristim uglavnom ove maske za jednokratnu upotrebu i za jedan dan. Znači koristim ih u toku dana i posle toga je bacim. Platneno prokuvam je svaki dan, mislim ono kad završim, prokuvam je i uzimam ponovo. Dobra stvar je što su one sada došle na svoju realnu cenu. Onda kad su bile oko 100 dinara, onda je bio problem. Sada stvarno nije problem i sada ih bacam posle par sati. Samo bacim i koristim novu. Upotrebljenu masku za jednokratnu upotrebu treba staviti u kesu i tako je baciti u smeće, a platnenu također odložiti u posebnu kesu pre nego što će se kod kuće dezinfikovati pranjem na visokim temperaturama i peglanjem. Bez obzira na materijal, uvek treba imati nekoliko maski u rezervi.